Srednje škole u Paraćinu spremne su za upis u prvu godinu. Sa po jednim odeljenjem manje u Mašinskoj gimnaziji, u srednjoškolskom centru ima mesta za ukupno 558 svršenih osnovaca. Tehnološka škola primila je donaciju danske firme Ergomade, koja u Merošini kod Niša proizvodi školski nameštaj za skandinavske zemlje. Danas smo dobili opremu za dva kabineta u vidu školskih klupa, katedri i stolica. Očekujemo znači, da će od iste firme uslediti još jedna donacija u vidu još dva, opremanje dva kabineta. I ovo je stvarno nameštaj po evropskim standardima i da će naši učenici u narednom periodu kada budu pohađali nastavu svakako imati mnogo bolje uslove za rad. Nama se dogodila ova nesreća da nam je škola poplavljena, da su nam kabineti bili uništeni, međutim, evo, dobrom voljom ljudi i pri ljudi koji žele da pomognu našoj školi i ostatku Srbije, ovako fini gestovi, znači, koji će pomoći svakako, znači, da se škola tehnološka vrati još na bolji put nego što je bilo, da bude bolje opremljena, a učenici koji krenu 1. septembra u školu imate i adekvatne uslove za rad. Tehnološka škola upisuje po 30 učenika u odeljenja za farmaceutske tehničare, tehničare industrijske i farmaceutske tehnologije, zaštite životne sredine i prehrambene tehničare i jedno mešovito odeljenje sa po 15 učenika u oblasti ženski frizer i pedikir i manikir. Ekonomska škola upisuje 5 odeljenja sa po 30 učenika, ekonomski i turistički tehničar, finansijski i poslovni administrator i kuvar konobar i u dva ogledna odeljenja za komercijaliste i službenike osiguranja ima mesta za po 24 učenika. Mašinska škola ove godine ne upisuje geometre, a u preostala 4 odeljenja za elektrotehničare računara, energetike, oglednog odeljenja elektrotehničara multimedije i mešovitog odeljenja za autoelektričare i elektrotehničare za termičke i rashladne uređaje ima mesta za po 30 učenika. Gimnazija je izgubila pravo na još jedno odeljenje opšteg smera, pa u 3 odeljenja jezičkog, prirodno-matematičkog i opšteg usmerenja upisuje po 30 učenika.